Ćao drugari, ćao prijatelji, evo smo u još jednom sjajnom videu u kojem ćemo pričati o postavljanju granica između vaše ličnosti i ličnosti drugih ljudi. Najčešće ti drugi ljudi su najbliži ljudi, to su porodica, to su rodbinski odnosi i prijateljski odnosi. Kada govorimo o postavljanju granica, možemo naići na umeće komuniciranja, tačnije zdravo postavljanje granica, možemo imati rigidno postavljanje granica i možemo da nemamo mogućnost da postavimo granice, što bi značilo u tom slučaju da mi unutar nekog odnosa gubimo identitet i to nam zapravo smeta. Zdravo postavljanje granica se postavlja isključivo u startu neke veze, odnosa, prijateljstva, isključivo u početku, začeću prvog odnosa. U spajanju odnosa, ako postavimo granice onako kako mi želimo, da pustimo osobu da nam priđe emotivno koliko mi dozvoljavamo, onda je to na neki način normalno za drugu osobu i druga osoba stiče utisak o normalnosti. Međutim, ako postavimo rigidnu granicu, tada mi uglavnom reagujemo kasno i trudeći se da budemo dobri tom nekom, mi smo se trudili da budemo dobri, trudili se da budemo eto najbolji i onda iz tog nekog razloga više ne možemo mi da podnesemo, toliko smo puno dozvolili da nam neko priđe emotivno, toliko smo dozvolili da nam se neko upliće u život, da se meša u život i jednostavno sada nam je jako teško da postavimo granicu. Tačnije, bukvalno iz tog rigidnog postavljanja granice, ako to potraje, mi tada gubimo, počinjemo da se osjećamo jako loše jer nekako na neki način gubimo identitet, kao da ne znamo više šta da radimo. Postavljanje granica štiti našu ličnost, štiti naše emocije, štiti naše misli. Postavljanje granica je jako važno u odnosima zato što na taj način mi izbegavamo mogućnost dodatnog stresiranja i mogućnost da se nerviramo za nepotrebne stvari. Postavljanjem granica mi dovodimo sebe u jedno stanje opuštenosti, u jedno stanje mira. Postavljanjem granica mi izbegavamo, ne izbegavamo, nego mi sklanjamo konflikte jer jednostavno nema potrebe ulaziti u konflikte, nema potrebe ići tim načinom kada postoji ovaj način, a to je postavljanje granica. Najčešće to postavljanje granica se nalazi u porodici, u okrugu porodice i tu može da se mešaju roditelji u veze, u brakove, mogu da se mešaju prijatelji, ali to je ređe. Dakle, češće varijanta je da se mešaju roditelji. Roditelji supružnika i vaši roditelji. To je najčešće varijanta kada pričamo o postavljanju granica, kao i postavljanje granica na poslu. Daću vam sada neke primere. Recimo, kada sam bio u jednoj vezi, dođe njena majka kod nas u stan. E, kaže, da vidim ja koliko ste vi danas zaradili. Meni je u momentu krenulo loše u stomaku, u momentu sam se toliko iznervirao da ja nisam verovao šta me snašlo. Bio sam puno mlad i nisam znao kako da odreagujem. Negde sam prećutao to. Međutim, prošla je ta stvar i sledeći put kada je majka došla, ja sam se osjećao toliko anksiozno. Osjećao sam se da ću da puknem, zato što kada je ona otišla, meni je ostalo u glavi to njeno. Ja sam se plašio. Znači, ona je meni uletela u moj prostor, nije postojala moja granica. Uletela je skroz u mene zato što jednostavno žena je eto takva, bila je prosta,
da kažemo, prosta žena i jednostavno ona ne zna o tome, o granicama, i ona je tako uletela, eto, pitala. Međutim, ja sam taj koji je trebao da reaguje i da kaže, e, ajde, samo bi te zamolio da me ne pitaš više ta pitanja, zato što nema potrebe, to mi smeta mi to. Kraj priče. Šta se dešava? Ja nisam to uradio tada, nego sam ja to držao, samo malo muziku. Nego sam ja to držao u sebi, i ona kada je sledeći put došla, šta se desilo? Ona kaže, opet, ste imali danas posla, ajde, koliko para ste zaradili danas? I ja skočim i kažem, ženi, slušaj me, materina ti, nemoj slučajno da sam te video više u životu u mojoj kući. Možeš sada da se spakuješ, da izađeš, svoje dete kad možeš dođeš da vidiš kad god hoćeš, ali kad ja nisam tu. I moja velika greška je što sam ja zapravo reagovao na taj način rigidnosti. Ja nisam ispravno odreagovao. Nisam ispravno odreagovao, nisam normalno postavio granicu, nego sam se, i ja sam se poljuljao i uplašio, bio sam u šoku šta se dešava. Dakle, to je nešto sasvim normalno što vi možete reći, stvarno izvini, znaš, ne bi da te uvredim, ali meni smeta to što mi postavljaš takvo pitanje, zamolio bih te da mi više ne postavljaš. To. I više nikad, i da ona pita, ja više nikad ne odgovaram na to pitanje. Nikad u životu. Jer ja sam imao šta sam imao da kažem, mogu samo da je ponovim, rekao sam ti nešto za to. Dakle, kada idemo tim stavom, mi tada imamo, imamo stav jednostavno, i sa tim svojim stavom mi branimo svoju ličnost. Sledeće pitanje sa kojim sam se susreo jeste, e, znaš, imaš 35 godina, znaš, trebao bi decu, to moja majka, znaš, sine, dete, 35 godina, i samo sam joj jednom rekao, e, mama, to što ti hoćeš unuče, ne znači da sam ja za to. Nema potrebe više nikada da mi to govoriš, jednostavno prihvati da je to tako. Uglavnom s majkom sam imao najviše tako nekih sukoba, pa onda recimo ona uđe u moju kuću i ponaša se kao da je u njenoj kući. I to mi igrao mi je želudac godinu dana dok ja nisam skontao, pa šta sam ja za na nju tako... Pa ne, pa ja trebam da postavim granicu, čoveče, pa ja trebam da se odvojim od nje, znači mentalno trebam da se odvojim od nje i bit će sve okej, odnos će nam biti super. I upravo sam to uradio. Pozvao sam je da dođe da pričamo i razgovarali smo, boga mi, 3 puna sata o tome kako ona ne može samo da uzme da uradi to i to, nego mora da me pita, pošto je u mojoj kući, jer ja ne živim sam, tada nisam živio sam, živio sam sa... ženom, jednostavno nema potrebe da ona meni tako uleće i da mi postavlja takva pitanja, da mi traži takve zahteve, jer jednostavno ne možeš to, nisi ti ovde, ti ne živiš ovde. Ili kad odem kad sam išao kod ženinih u selo, onda to kažu, e, jel radiš? Pa reko, ne radim, reko, sad, za sad mi izdržava vaša ćerka. To, obavezno to. To, samo to. Za sad mi izdržava vaša ćerka, ja sam neradnik. Nema šta više da kažem. Nema šta više. To je ako hoćete rigidno da se postavite. Ako hoćete normalno da se postavite, onda ćete reći, znate, stvarno radim, tražim posao, ili nemam posao, ili ne radim, ili čekam to i to, ili šta god, kako god. Samo kažete lepo, meni smeta kada me to pitate. Nema potrebe da me to pitate.
Nema potrebe da me pitate kolika ti je plata. Nema potrebe da me pitate da li ja radim, da li sam zaposlen. Nema potrebe uopšte. Zapravo, taj stav koji postavite, on se najbolje postavlja u startu, jer ako ga ne postavite u startu, posle to već, ako ga postavljate kasnije, onda će reći, ugle što se ovaj ubezobrazio, u šta je on, gle, otkrio je svoje lice, pravo, odmah kreću priče, odmah kreću havarije. Ali zato je važno da vi u startu to uradite. Ali ako nije već to u startu, što većina uradi da se zezne i ne postavi granice u startu, nije problem ni naknadno postaviti granice, samo treba malo više živaca za promeniti njihov pogled na vas. Najgluplja stvar koju možete da uradite jeste da očekujete sami od sebe zbog drugih. Ono što je jako važno jeste da vi morate znati vi kao vi šta vi želite, šta vi ne želite, koje su vaše potrebe, koje su vaša osjećanja. Kada poradite na tome i kada sagledate malo to šta se tu zapravo dešava sa vama, šta je vaša želja, šta nije, šta je tuđa želja, morate prepoznati sve to kod sebe. Ako kojim slučajem znate sve to kod sebe, onda ne znam šta čekate u postavljanju granica. Jednostavno, znajte da vas niko nikada neće razumeti ako postavljate granice, jer ako je taj koji je ušao u vaše polje i prešao vašu granicu, vaš prag, onda jednostavno taj ne poštuje vašu granicu i njemu vi ne možete ni objasniti da je to okej što vi pričate. Tako da ne očekujte uopšte da vas on razume ili ona, ne očekujte da vas razumeju za postavljanje granica, jer nikad vas niko neće razumeti u postavljanju granica. I nema potrebe odbrusiti osobi i reći joj, e, znaš, kao što sam ja reagovao ono ranije. Znači, ne treba tako, treba to na jedan fin način, lepo sesti i reći, kao što ja sam doveo svoj odnos sa svojom majkom u jedno super stanje, puno se volimo, poštujemo, ali jednostavno ona je prestala da ulazi u moju teritoriju, jer jednostavno ja sam postavio granice, bilo je to mučno, jer sam ja za nju tad bio sebičan, bio sam takav i takav, bio sam ovakav i ovakav, najgori, pa nije htjela i da priča sa mnom, pa ja sam tebe rodila, kako ti meni tako, ja smijem sve dok si pod mojim krovom, rekao, ali nisam više pod tvojim krovom, rekao, ja živim sam, ne možeš više tako. Tako da, sve u svemu, gledajte da se osamostalite što se tiče života i gledajte da se osamostalite što se tiče emocija, znači da vi znate šta vi želite, šta vi hoćete, kuda idete, šta su vaše potrebe, šta su vaše želje, šta su vaše očekivanja. Znači sve šta je vaše, to vi saznajte i na osnovu tog saznanja jednostavno reagujte na postavljanje granica. Onaj ko vam je puno uleteo u polje, izbacujte ga iz polja, neka se ljuti, neka se posvađate, nije ni to problem, jednostavno nek se on naduri, vi nemojte da se svađate, znači nemojte rigidno, vi fino, polako i nežno objasnite i nastavite nakon toga s osobom biti u dobrim odnosima, iako osoba nije s vama u dobrim odnosima, jer na taj način ćete staviti do znanja da se nije ništa strašno desilo, jednostavno da vi imate svoj stav. I tada stav izlazi čist na videlo, jer na takav način ste se vi postavili. Da ste vi odradili sve to, ali da ste sad i vi ljuti, ako je ona ljuta ili on, onda bi to bilo jedno durenje i to bi bio rigidan stav. Znači, gledajte da postavite normalan stav, ponašajte se kad ga postavite kao da se ništa nije postavilo. Kao da se ništa nije postavilo, samo jednostavno, ja sam to najbolje doživeo i uspeo kada sam počeo svoju majku i starije od roditelja, od žene, majku, oca i tako dalje, kada sam njih počeo da gledam kao jednu malu dečicu i na taj način sam uspeo sebi da nekako stavim do znanja da su oni svi dečica
i da ja trebam da brinem o njima, da budem dobar prema njima i da im kažem ne to, ne može to, e ne može tako, ne možeš ovo, ne možeš ono. Jednostavno da ja postavim sebe iz nekog stava. Eto, nadam se da sam vam pomogao. Inače, ovo je pitanje privatno bilo, tako da odgovorio sam na njega, nadam se da jesam i nadam se da sam pomogao. Vidimo se u nekom narednom videu, sve najbolje i ćao se.